Luna Đoganić je za par mjeseci postati mama, a sada se prvi put nakon objavljivanja lepih vesti pojavila u studiju u Simanovcima, kako bi gostovala u emisiji Amidži Show. Novinari su joj čestitali na budućem majčinstvu, a ona nam je otkrila da li su radili na tome da postanu roditelji i koliko se Marko promenio od kada je saznao da će postati tata, budući da ga je dugo pratila reputacija ledenog momka. Planirali smo bebu, u stvari mi smo otišli na odmor i tamo smo se opustili i eto, Marko i ja smo super, baš smo pravi tim i mnogo sam sresna što gradim porodicu baš sa njim. Marko se dosta promenio od kada je saznao da će postati tata. On je uvek bio divan i pažljiv prema meni, ali sada je postao definitivno posebno emotivan i pažljiv. Bukvalno pazi na svaku sitnicu, ne da mi da se cimam, mislim ne da mi da radim ono što ne bi trebalo. Mazi me, sprema mi, čuva me, jako je pažljiv i ja uživam u tome što je takav, rekla je Luna.